Ćao, ovdje je Balkanska. Izvinite što sad snimam, znači ja snimam, sad ću vam reći, sad je 5:30. Evo, kao što vidite, mi smo veći deo uradili, imamo ovdje jastovke, pokrivač. Nali smo! Noćemo pogleda, nije da. A ovaj tablet nema mjesta. Vidite, nije danas sunčano, danas su najavljivali velike pljuskove, ali dobro je što nije, bilo bi sigurno da umremo, ali evo. I pozdrav gade Balkanskog konča. Izvinite što jučer nisam mogla da se javim, bila sam lago umorna, jednom pesna, bukvalno vreme nije bilo nikakvo juče, pljuštala je kiša, užas živi. Evo danas je malo bolje, inače danas smo išli u Katarini, u Lidl, tako da. U Katarini imala je dosta prodavnica, išli smo boga mi da ja i mama smo išli bukvalno u svaku prodavnicu. I gledali smo razne stvari, imaju stvarno svašta u Katariniju i baš mi se svidjela. I to baš ove godine, ali što nije bilo neko vreme, ali bilo je vreme za šetnju, tako da Da, bilo nam je sjajno u Katariniju, kao što sam opet rekla. I da, vidjeli smo raznu odeću, obuću, vidjeli smo neke lampe zanimljive, ne znam. Također smo našli nešto zanimljivo, neki kao čičak, ne znam šta je to, nismo znali šta je pa smo uzeli. Tako da. Posle Katarinija otišli smo u Lidl. Ok, znači, bukvalno u Lidlu smo svašta pokupili, znači, bukvalno na kasi ovoliko stvari. Ali dobro, trebalo nam je i hrana, znate, Da, kao što vidite, kupili smo flaširanu vodu, kiselu vodu, pa kupili smo ove toalet papire, pa smo kupili ne znam, pa smo kupili ovo čokoladno mleko, pa smo kupili Coca-Colu, pa smo kupili soka, pa smo kupili meso i tako dalje. Kupila sam i ovaj čašak, to je moj tata je kupio za mene. Ok, znači, bukvalno sviđa mi se ovaj čašak, ja sam mislila prvi, kad sam vidjela ovo, sam mislila da to miš za računar, ali nije, to je samo običan čašak. Mislila sam da možda se vraća ovako, znate na koji čašak njima mislim, kao neki kao da može se vrati, ali ne može to samo tako stojati i lepo je ovako, što da ne mislim. Baš je lep sa prugicama, to mi se sviđa kao neka zebra, nemam pojma. Inače, to stvarno površina je glatka i to mi se sviđa, tako da neki čašak. Tako da, ništa ljudi, to je bilo to. Ako ste uživali, ostavite like. I vidimo se sljedećeg klipa, sljedeće epizode ili klipa. Pozdrav. Dobro, gasim.